Bili ste prisutni, upravo je prihvaćen izveštaj o realizaciji budžeta za 2020. godinu i ono što je svima palo u oči to je da je daleko bolja realizacija nego prošle godine i imamo čak situaciju da je bolja nego 2019. jer 2020. i 2019. nisu za poređenje, znate svi iz kojih razloga i koje su troškove imale lokalne samouprave i koji su se prihoda morali odricati u 2020. godini. 2021. je pokazala da smo dobro planirali, da smo obezbedili sredstva tamo gde nismo imali u 2020. godini i uspešno smo funkcionisali 6 meseci i imamo tendenciju da tako i nastavimo i ne samo tih 6 meseci, ja mogu da kažem i 8 meseci, jer ja imam izveštaj za 8 meseci, a to nam je dalo priliku da deo sredstava iskoristimo za neke nove projekte i da korigujemo tamo pozicije gde smo imali situaciju da smo završili nabavke ili realizacije, pa da je bilo viška sredstava da ih preraspodelimo na nešto novo, a i deo novih sredstava da ugradimo u budžet, jer vidimo da je tendencija da ćemo ipak imati jedno punjenje koje je značajnije bolje i od 2019. a da ne govorimo o 2020. gde idemo preko 23% bolje nego što je to bilo prošle godine.